Zdravo Sale, pitao je Miroljuba gde mogu da se izvrše ta ispitivanja za te haplo grupe vezane za poreklo ljudi. Imaš firmu koja se zove DNK, website je dnk.rs. U Beogradu možeš da im pošalješ te štapiće sa bukalnim brisom, a možda odeš tamo lično da ti oni uzmu bukalni bris. Znači, imaš na sajtu Instituta za nacionalnu istoriju objašnjenje kako se to radi, to sa štapićima za uzimanje brisa, pošalješ im, izvršiš uplatu i oni ti odrede. Tako da, bilo bi poželjno da se to onda ubaci u tabelu koju kontrolišu neki evolucionisti u Srbiji koji se bave istraživanjem porekla. Imaju dobru bazu podataka i dobra tumačenja po mnogim pitanjima, ali ima neke stvari koje nisu tačne. Tako da, možeš i preko njih da uradiš tu DNK analizu. dnkporeklo.rs, dnk.poreklo.rs, njima oni traže članarinu 2000 dinara, ako si politički podoban, ako nisi politički podoban, onda neće tu člane, ima da te ignorišu, nadam se da nisi nešto, ako podržavaš aktualnu vlast, onda ne verujem da će da te učlane, ali ako si iz opozicije, onda verovatno hoće. Ali eto, oni rade, imaju dobru bazu podataka, tako da možeš, pa da te onda oni ubace tabelu i da te povežu da li si član, da li pripadaš nekom bratstvu i tako dalje, a da toga nisi svestan. Ako ne znaš, jer ako su se testirali neki koji su ti rođaci, 10. 15. koleno, onda oni mogu preko te DNK analize da te povežu sa njim kad te ubace u tabelu i da vide kom bratstvu pripadaš.